Milane, promoram te zahvalim što si mi pomogao da prođem Gornji Visok. Prošli smo Rsavce, bili smo na farmi i evo nas ovde na vašem gradilištu. Vi ovde radite ovaj deo puta, to je u okviru onog projekta sa koridorima. Radite ovaj put prema Dimitrovgradu. Kolika kilometraža, odakle, dokle? Ovde vidim jednog asfalta, tu ćete se spojiti. Ova deonica kreće od sela Slavinje, izla sela Slavinja, do preko Izatovaca, još 3 km ka Dimitrovgradu. Ukupna dužina 6 km, trasa, put u širini asfalta 6 metra, skoro celom dužinom ima neko suženje gde je potrebno, bankine još metar. Sad trenutno radimo završno planiranje pre asfalta, asfalt je u planu za jedno nedelju dana da krene, prvi sloj asfalta. Imali smo previše posla, teška deonica, više od 20 propusta. Zamena je bila više desetine hiljade kubika materijala, otkop, nasip. Sad nas čekaju posle asfalta još negde više kilometra tih nekih rigola, ivičnjaka i ti završni radovi, znakovi. Drum širok, carski, što bi jeste, se rekao. Jeste, 6 metra prerija, prelepo mesto. Mislim da će ljudi da koriste ovaj put sa zadovoljstvom. Tu je negdje išao i Via Militaris, vidite. Pa tu je, to je taj deo, da. Dobro, ovo je jedan od poslova. Kad očekujete, vaš ugovor je negdje tamo? Pa do novembra. Do novembra. Očekujemo da završavamo sve naše deonice koje imamo. Drumovi su poznati po tome da uvek završe ranije, tako da... Pa, slušao sam te u kolima kako komanduješ, da tako kažem, tako da svuda gde se radi, vidim da se radi onako fest. Sve, turbo, što ti kažeš. Sve stvar organizacije, najbitniji deo posla. Da. Dobro, to je to. Ajmo sad malo, Knjaževačka, ti i ja smo razgovarali o tome, šta tamo? Jesmo, tamo završavamo, ostali su gabioni da se urade u nasilju, to krećemo od ponedeljka, ja mislim da će ponedeljak da bude, to će da traje desetak dana da završimo taj deo puta. Tu smo postavili znakove smo postavili i blato. Sad to ćemo da radimo i u Sukovu. Krenuli smo deonicu... Samo ovo gabioni, pitao sam Miuka, on mi rekao da to treba se radi, pitao sam šta su to gabioni. On mi rekao kao on, kamena nešto... Kamen u koševima, da, mrežastim. Krenuli smo deonicu Komije Poganovo. Jeste krenuli? Jesmo. I isto zahtevna deonica. Pa sad čim završimo... U Klisura. Klisura će da bude nezgodna. U kojoj ste fazi? Šta je početak? Pa, početak, sređujemo prvi kilometar od, da kažem, Poganova, skretanja za Poganovo ka selu Komije. Prvi kilometar hoćemo da sredimo i asfaltiramo, pa da idemo dalje. Idemo, kilometar po kilometar. Da, tamo je, saobraćaj će da bude problem, pošto da, je dosta veliki. I u suštini izborit ćemo se do novembra. Koliko dužina beše? Pa tamo isto u tom intervalu do 6 km. Da. To je isto projekat koridora? Projekat koridora, da. Ali tamo ima previše potpornih zidova. Tamo će biti iskušenje veliko. Problema, da. Da, sve možete vi. Da. Nije strašno. Ovde vidim ima dosta mehanizacija, vozila, ljudi. Bacili ste akcenat ovde? Ne, sad je manje, da kažem, sad smo već baš završni radovi. Da. Baš završno planiranje i smanjili smo mehanizaciju jer nema potrebe za tim. Pošto, to što sam rekao, stižemo za jednu nedelju dana, neka bude 10 dana da krenemo asfalt. Da. Znači, kraj je blizu. Ovo su ti, da kažem, veći radovi. Dobro. Radite i u Tajersu? Radimo i Tajersu, da. Tu smo isto podizvođači na jednom velikom projektu. Šta po gradu još? Održavanje. Vaše, znači, je li tako? To je, da kažem, standardna stvar. I ono nije malo obima i to gledamo da završavamo etapno i da zadovoljimo sve potrebe. Sve u svemu, firma na nogama. Pa, da. I... U sve to građevinski radovi i na
poliklinici ili bolnici, kako će da, se zove, ne znam. Radimo i neke stambene objekte i tu polikliniku. I još dosta manjih, da, da kažem, poslova. Gazda kaže da sačekamo neki dan kad je poliklinika u pitanju, jer tu ima nekih prepravki. Da. Možda se desi da to bude i nešto drugo, ali... Pa bolje da kad priča bude kompletna, da, da izbacimo da ne dođe od posle do menja. Ti i ja razgovaramo kad je sve jasno. Da. Milana, hvala ti lepo. Šta?